Na praznik Svetog Dositeja Zagrebačkog ispovednika 13. januara njegovo preosveštenstvo, episkop Lipljanski gospodin Dositej, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u Vaznesenskoj crkvi u Beogradu. Episkopu Dositeju sasluživalo je sveštenstvo i đakonstvo arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke u molitvenom prisustvu vernog naroda. Iđaše za Isusom narod mnogi i isceli ih sve i zapreti im da ga ne razglašavaju, da se ispuni što je rečeno preko Isaije proroka koji govori: Gle, sluga moj kojega izabrah, ljubljeni moj, koji je po volji duše moje, metnuću duh svoj na njega i sud neznabošcima javit će. Neće se svađati, ni vikati, niti će ko čuti po trgovima glasa njegova, trsku stučenu neće prelomiti i žižak tinjajući neće ugasiti dokle ne dovede pravdu do pobede i u ime njegovo uzdaće se narodi. U vreme ono dođe Jovan Krstitelj i propovedaše u pustinji judejskoj i govoraše: Pokajte se, jer se približi carstvo nebesko. Jer to je onaj za koga je rekao prorok Isaija govoreći: Glas vapijućeg u pustinji, pripremite put Gospodnji, popravnite staze njegove. A sam Jovan imaše haljinu od kamilje dlake i pojas kožni oko bedara svojih, a hrana mu bejahu akride i divlji med. Tada izlažeše k njemu Jerusalim i sva Judeja i sva okolina Jordanska, i oni krštavaše u Jordanu i ispovedahu grehe svoje. A kad vide mnoge fariseje i sadukeje gde dolaze da ih krsti, reče im: Porodi aspidini, ko vam kaza da bežite od gneva koji ide? Rodite dakle rodostojan pokajanja i ne mislite i ne govorite u sebi: Imamo oca Avrama, jer vam kažem da može Bog i od kamenja ovog podignuti decu Avramu. A već i sekira kod korena drveću stoji, o svako dakle drvo koje ne rađa dobra roda, seče se i u oganj baca. Ja vas krštavam vodom za pokajanje, a onaj što dolazi za mnom jači je od mene, i ja nisam dostojan njemu obuće poneti. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Poučavajući sabrane besedom, preosvećeni episkop je rekao: Radujmo se ove dane, odbacujmo od svojih umova sve što je nečisto, sve što smeta duhovnom. Iznova i iznova sakupljajmo snagu da um i srce vežemo za nebesko, da vežemo za Boga. Da nam brige ovog sveta ne odvoje i da se ne lišimo te velike blagodati koja nam se daje u ove praznike. Uvek se iznova i svakoga dana sećajmo i vraćajmo svoj um na ono božansko, da bi velika blagodat počinula na nama. Jer bez te blagodati Božije, bez tih energija Božih u nama, nema spasenja. Kao što i piše u Svetom pismu: blagodaću ste spaseni. Naš trud za spasenje je veoma mali, kakav nam se dar daruje kroz spasenje. I spasenje je uvek dar Božiji.
To je više dar nego što išta mi možemo zaslužiti. Što ne znači da mi ne treba da se potrudimo. Mi i tekako treba da se potrudimo. Jer što se više potrudimo, plamtećemo većom ljubavlju prema Bogu. A što budemo plamteli većom ljubavlju, utoliko će izobilnije Božja blagodat zasijati u nama,